Može. Pa čekaj polako, nemoj sad tu da... Lepo izgleda, super. Dobro, sve izgleda okej. Da. Dobro, prvi put se klizaš posle dugo vremena. A to ne mogu srednji Venus, to se možda srednji. Ovo ide tu puno. Odlično. A ja se drmam non stop pošto sam ne klizao. Iseći ću onog gde sam ja ustao pa mi pobegla kamera. Što mu ustajem sleda i katastrofa. Malo posle ću da nastavim. Super.